sia piano. Pa vidi kako ti ne znaš. Oni su bili jedni od boljih ovih volontera. Da, da. Indija, Indija ima dobro. Indija. Ona, da. Ne smete, ne, ne, ne. Dobro. Šta radite? Kupnicima. I molim... Molimo im da se radi gospodinu Miroviću i ministru gospodinu Mesiću kako bismo napravili zajedničku fotografiju.